U meču za treće mesto naš Uroš Jović je potvrdio svoje vrednosti, čak možda i popravio ono što smo očekivali, da će možda naše pirotsko finale biti. Je se nadao pirotsko finalu, ajmo prvo toga da krenemo. Pa ja sam očekivao pirotsko finale, jer ja i Lazar Denko smo bili prva dva nosioca. Ali ja sam izgubio, tako da sam ja igrao za treće mesto, on sada igra za prvo mesto protiv dečka iz Proboja. Izgubio od ovoga što igra sad sa Lazarom? Da, ja sam izgubio od njega. Kako je bio taj meč? Pa ja sam u prvom setu poveo sa 4-0, pa je on mene stigao na 4-2 i onda su meni pukle žice i morao sam da promenim reket, međutim uspeo sam da dobijem taj gem i onda je bilo 5-2 za mene i posle me on stigao i dobio 7-5 set. A ovaj meč za treće mesto i tu si u jednom trenutku dozvolio da protivnik povede ubedljivo? Da, prvi set sam poveo isto 4-0, on me je stigao na 4-3, dobio sam 6-3. U drugom setu je on poveo sa 5-1, ja sam ga stigao na 5-5, on je poveo 6-5, onda je bilo 6-6, u taj breaku sam ja poveo s 5-0, on me je stigao na 5-3, ja sam poveo 6-3, pa me on stigao na 6-5 i onda sam dobio 7-5 u taj breaku. Jesi osjećao tokom meča da ćeš ga dobiti ili si u nekim trenucima sumnjao malo u sebi? Ipak sam osjećao da ću da pobedim ovaj meč. Sad imaš još jedan turnir, hoćeš da igraš? Da, igrat ću ovaj turnir. Je to prilika za popravak? Da, jeste, to je. Za pirotsko finale? Da, to je prilika za popravak. Čestito. Hvala. Bravo.